kaš, idemo live. Svojići Rema. Hvala, Đorđe. Opet. Hvala, Đorđe. Nice. Krećemo live na Miražu, kako smo pretpostavili. Egzekutorsi su pikovali CT stranu. I Nation ovde sa jednim smokom i četiri kevora. Dosta ovde deluju razvučeno po mapi, ali pretpostavljam da, ovo će biti neki jedan split. Počeo je tu dole Lesi, Dover i Lover i video je šta se tu dešava. Pomaže mu Alk koji je kraćen, gleda da top mid, međutim obojica će da dobiju po mušci. I sada da vidim da li Nation može da uđe u ovaj side, pao je smoke za boost koji je Đole bacio i kreće taj split na A. Međutim Čivi sa, čini mi se da, sa CTA nalazi dobar frag. Ovi iz ulice su malo zakasnili tu da pomognu svojim saigračima iz konektora. Alk u istom u konektoru. DMN mislim da zna da mu je ovde Intel prišao u džunglu. I da vidimo, kreće retake, tamo je čovjek na kraćem, a to je Emica. Da li može nađe frag? Ovdje može. DMN je pušao ovaj boost, pao, ostali samo žile. Samo žile. Neno je našao frag na Šiviju, među vremenu žile nalazi jednu glavu, ali ima jedan metak sada i da. Presudit će mu Joksik i to će biti 1-0 za E-Nation. Ovo je, ja mislim, njihova standardna pišaka na Miražu, ne znam koji put ovo vidim. Ovaj split. Da, ovaj split i Intela koji napada džunglu sam i drži tu rotaciju. Bukvalno oduzme jednu stranu napada. Pa i Jemic koji drži komentar. Pa upravo tako da, sve je jako dobro smišljeno tu. Da, definitivno. Sada da vidimo. Čivi neće uložiti preš para, samo digu. Žele, da li će naći neki frag. Neće Jemic, ali za prvi frag. Ubija Lesija. Videli su... I Čivi u konektoru, sada i Neno nalazi frag. Vidjet će Čivi od stepenica. Dobar smoke ovde. Da vidimo u video gde Neno se definitivno vidio Čivija. Da, Čivi svesa, ali Neno leđa Nenu. Neno nalazi jedan frag, Hunter nalazi drugi. Sada samo Demon. CZ, veliki pancir. Vidimo da li Demon dobro nađe. Pada i on. 2-0 za E-Nation. Da, donalo za E-Nation, dva fraga sa ovim MacTenom za Huntera, dosta love. Ovo će biti full echo za Executorse, da vidimo da li će odlučiti i da poslušaju Đorđeta Đorđeva. Đorđa? Đorđeva? Đorđeta? Đorđeta? Da. Poslušajte Čoleta. Voditelja. Čivi ovde, ja mislim da je ovo, ne, ovo je bio Hek koji je prilično zakasnio, već smo stigli oni do sajta, Hunter pravi još jedan frag i sad su ova stvorica u jako nezgodnom poziciji, flash odličan, Đole nalazi jedan frag, protiće ovde jednog igrača, da imamo DBN, da, uspeće da kazni to i da napravi jedan frag, ali već je Neno tu da ovo to refraguje. Nice kaza skills, nema. Da. Mada ja mislim da je Đole to ovo i dobro, jer onako mora da baci verovatno onaj ovako samo da kupi AWP. 3-0, vrlo brzih 3-0 za E-Nation. Executor C, full buy, AWP na Chiviju. Ume Chivi sa AWP-om. Da, nema pancir, samo smoke. I čuvat će mid za Executor C, pa ovo je taj CPK smoke. Da imamo da li Chivi ovde može bude neki dobar timing. Ipak ne. DMN mu pomaže sa kraćeg. Ovo je otprilike ponovljena pištolj bunda, s tim što su bombu ostavili daleko na midu. Da verujem da će biti nešto malo sporija. Boostuju se igrači i Nationa u boost. Niko to iz Executor se ne pokriva. Mogao bi Hunter da bude ključni za i Nation u ovoj rundi. Lesi potpuno beo savršen flash za Intela. Da uđe i očisti taj konektor, da ima Chivi ovde pikuje konektor. Mislim da ga je video upravo Intel. Niko se ne pokazuje tu kod konektora. Alk je ovde u agresivnoj poziciji, možda bi mogao nešto uradi, ali evo, kao što sam već najavio, Hunter u boostu, stigao je sve do CT-a, tamo napravio je frag i pala je odbrana. Egzekutor sa na sajtu, nisu ni znali šta im se sprema. Hunter je pokupio AWP koji je Chivi imao, napravit će i još jedan frag, ubit će rotaciju i sad samo DMN, 1-4. Imao je Nena u nezgodnoj poziciji, ali Intel je tu da spasi svog saigrača. 4-0, raspala se odbrana Egzekutorsa, niko nije gledao taj boost u boost. Da.
Runda za Ignition, četvrta runda, kao što si rekao. Sada opet neka eko runda ovde za Executors. Imaju objedovane pištolje, Alt kupio flash. I to će biti stack na A-sajtu. Jole neće naći ovde ništa na mid. Pet igrača za Executors, tamo ka A-sajtu vidimo Lesi ovde ka ulici. Alk će baciti pop flash, kreću oni, međutim ništa. Već tamo ka B-sajtu Hunter. Koji će overiti to, sada čuje definitivno ovde emica barem Lesija. Ne nam drži leđa, u slučaju da se desi ovo što se upravo desilo. Opet naravno ovo što mogu kremite, jer pada žile, pada čivi. Emica ubija Lesija. Jedan igrač je kao u ulici, jedan u kući, da vidimo Intel. Da li će naći neki frag ili će možda biti kažnji. Pada DMN i pada Intel, ubija ga Alk. Sada znaju gde je Alk i igrači Nationa već kreću. Evo vidimo Nena. Sad definitivno znaju da je Alk. Da. Pada Alk, peta runda za Nation. I full buy za Executors. Da, opet odličan početak za E-Nation, ono što smo pričali i na cashu, evo u pet rundi, svako je od njih poginao po jednom. Što znači da imaju brdo love, vidimo da je Hunter već stigao ovaj, do 16.000. Dva AWP-a, prošli put na full buy-u imali su jedan AWP, nije bilo dovoljno dobro, Hunter je uspio da im se ušunja ovaj, u zadnju liniju. Sada dva AWP, ali Chivi i Lesi. Žile sam drži B-site, da vidimo ono, mislim da Emica pokušava nešto napravi na B-site-u, da mogao bi Žile to napravi entry za svoju ekipu. Ipak ne, Hunter, mislim da će ovde sačekati flash u konektor, upravo tako. Chivi je tu najbliži konektoru, da vidimo da li će ovaj, Chivi tu uspjeti Huntera. Hunter, odličan timing, upravo tako, mislim da nije mogao bolji, to jest gori timing da bude po Chivija. Žile je ovde rotirao u džunglu. Evo ga, Lesi sa AWP-om. Chivi je pao, ali tu je još jedan AWP i pravi taj frag na emici. Bomba i dalje na početku mida za E-Nation, tako da imaju oni još ovde prostora i vremena da odluče gde će da završe ovu rundu. 55 sekundi do kraja. 4, Neno, otov za ovde za ovu vatrenu. I isteraći tamo Lesija ka CT spawnu. Alki i Lesi zajedno na CT spawnu, spazili su to jednog igrača i bit će to napad na A. Ne znam zašto bi Alk krenuo nazad, on izgleda misli da je B, vidim, Demon je krenuo ka A, povratio nazad ka B. Alk napustio je svog saigrača na CT-u i probao da uđe drugu, ali Hunter u odličnoj poziciji se okažnjava. Da su se držali ovog A-sajta, možda bi to i čak i u deficitu 3 na 4, možda nešto da se mogu da urade ovako, evo ga Hunter pravi još jedan frag i ostaje samo Lesi. Ima jedan frag do sada, ali 1 na 4. Nije to moguće, pravi još jedan frag, dobio je flash i Jole to čisti 6-0. 6-0, definitivno mi se sviđa ova postavka i Nishana što bukvalno jedan igrač zatvori džunglu, tamo Intel drži short i samo igrači Nishana treba da paze na taj CD spawn. I videli smo kako se to završilo, Alk pokušao da uđe u boost, pao, pa onda pao Demon tamo koji je bio tu kod ove kutije. Nemaju para ovde igrači Nexusa, kupili su dva AWP-a. Jole pravi frag, ubiće Lesija, četiri igrača. Eto, poslušali Leška i Executorsi. Već treći put pokušavaju da stakle u taj. Ovo da nema one kutije na shortu, možda. Jole, sa AWP-om veoma agresivan, pada ovde Žile, dobit će Intel u glavu. Jole kreće tekom, ali neće naći nijedan frag, sada pada i Chivi, pada i Alk i 7-0 za E-Nation. Da, 7-0 za E-Nation. Mada, i dalje je tih 16-14 moguće. Naravno. Tako da ne otpisujte ovaj Leška još uvek. Treći, ako se ne varam, treći full buy za Executorse, samo jedan AWP, 4 MK, imaju sve bombe koje su im potrebne, imaju 3 defa, tako da ovo je full buy koji su samo mogli da požele i oni će da promene malo ovde tempo, probat će da napadnu i nešto na midu, da vidimo ide molotov, ide flash, Alk, zauzeli su mid, vraćaju im flash igrači i nešto, da vidimo da li može
Da li mogu diskutovati se nađu tu neki frag? Ipak ne, Nation je shvatio šta se dešava i izvukao ovaj nazad. Đole zajedno sa Emicom čisti tu lover, ako se ne varam. Upravo tako. Ne razumijem zašto bi krenuli na zauzimanje mita i onda ostavili ceo mit slobodan za igrače Nationa da opet krenu tamo. Možda je bio jedan igrač u agresivnoj poziciji. Ali, evo pada Lesi, Chivi pokušao nešto, međutim zaglavio se tu kod prozora. Pada od strane Huntera. Demon, Žile i Alk trenutno živi za Executors. Ušao je Jolo boost. Žile ovde na shortu. Da vidimo da li može Žile da nađe barem neki frag. Međutim dva već molotova, to jest drugi molotov za Nation tamo ka shortu. Alk nalazi frag, ubija Nena. Jolo ubija Demona. I sada Alk i Žile ostali ovde za Executors, da vidimo opet kontrola shorta, znači Nationa, veoma loš timing za Žileta, pašće od strane Huntera i to će biti, ok, Alk pravi jedan frag, 15 HP-a i C4 se okreće i kreće ka A-sajtu, veoma pametno od igrača Nationa. Nisu dali Alku nikakvu šansu da možda uzme jednu rundu za Executors. Čuća ovde Alk da uopšte nije plant na B i krenut će da sačuva ovaj AWP za sledeću rundu. Trebalo bi Executors da imaju para da kupe ovu rundu sledeću. Neće to biti neki predobar buy, ali koliko toliko. Čak i u ovoj situaciji da nemaju previše dobar buy, trebalo bi da kupe 8-0 već za Nation. Da, na te strane Miraža. Na ta. I za razliku od Keša, gde su imali kao te neke šanse, gde su imali ovaj, te neke vezane fragove, pa to spuste nešto na 1 na 2, 1 na 1 par puta. Ovdje na Miražu, ja mislim da ni u jednoj rundi Executors nije imao ni najmanju šansu da uzme rundu. Sve je pod kontrolom Nationa. Čak i ova prošla runda kada su uzeli... Očekuje ovdje, da, čak i, samo završim, čak i prošla runda u kojoj su zauzeli mid, nisu uspeli ništa urade i Nation i dalje bio, imao je full kontrolu. Izgleda da nema i Hunter, ovde očekuje neki eko. S obzirom na puške koje su kupili. Da, kreću je brzi zraš prema B sajtu, Demon. Potpuno beo pada od strane Huntera, sada Žile nije mogla nađe nijedan frag. Alk sa AWP-om, da bi mu naći ovde Huntera definitivno, Hunter sa bombom u ruci. Da vidimo da li možda naći još jedan frag, naći će Alk još jedan, odličan frag, ubija Emicu. Neno je low, pada i Neno, ubija ga Chivi. I možda ovo izgleda kao prva runda za Executors, da vidimo. Intel i Jole su živi, tačnije Joksik. Flash, evo pada Lesi, ima Flash i Molotov Jole. Oba igrači Nationa tamo ka belom, dobit će Molotov, tamo Intel. Evo pada Jole, Intel. Ubija Alka. Da vidimo ovde, Chivi drži dev, ima dev, Chivi uzet će ovu rundu za Executors, eto prve runde. Odlično za Chivija. Eto prve runde, eto kazne za Nation. Da. S obzirom na baj koji su imali, eto odmah je kazna usledila posle ovog baja i ove runde, uopšte cele koji su probali da prodaju. Mada ajde, ja pretpostavljam s obzirom na puške i na to šta su probali, da je i Nation stvarno očekivao da će oni ovde biti eko, ali kao što si rekao, već je prilično ovaj rezultat. Ovoga puta nije B side, već A side, Emica pravi dva anti-fraga, eto može i to, osim da vodi ekipu, uđe unutra, da dve glave, Intel, još jedan frag na Lesiju, čini mi se, ili siguran, DMN pokupio AWP, ali ova runda je već gotova. Potreća na call. Onaj koji je radio Hogar CS24. Ovo je kad su znali da nemaju previše para da će biti napisi i neke bombe. Oni izrašu ja. Emica minus 4. Da, svi igrači Nationa, definitivno svaka mapa on point. Vidjeli smo sad, Emica ima 10 fraga, kao što vidite, Hunter ima 16. Da, na kraju prve mape ima 22 ukupno, ja mislim. Hunter? Da. Da, tako nešto, 22, 24. Tako nešto, da, sada 16, 2, 8 KD. Što da ne?
se rimovalo. Lesio, neće naći frag. Video igrači nešto, ali nalazi Chivi sa 5-7-om. Već u brzo K sajtu. Igrači nešto na 3 igrača, čak 4 igrača na video ovdje kod konektora. Međutim, Lesi pravi prvi frag. Neće naći drugi, ali Alk nalazi frag. Pada Emica, ostali su opet Intel i Jole, sada dolazi Žile iza leđa i naći će frag. I Chivi umeđu vremenu naša frag i to će biti druga runda za Exeggutors. Da, zauzeli su ovdje brzo mid igrači Nishina, ali su svi gledali ka sajtu i iznenadio ih je Lesi koji je došao iz boosta, čini mi se. Posle toga i Žile koji im došao s leđa. Malo je i Nishin ovdje počeo da se šali. I evo, Exeggutors i to drugi put kažnjavaju, međutim i Nishin ima toliko stara da... To je problem za njih, ja mislim da kraja halfa. Tako zavi entry frag, Chivi je ovdje sam na midu. Pomoći kraćem, ali taj igrač je zasmokovan, a to je DMN. Razmenjuju to igrači i Nation razmenjuju dobro jer im je ostala situacija 3-2. Intel najverovatnije... Ne, ne, to ja sam kažem, vjerojatno zna da je prazan B site, ali s obzirom da je Neno prošao ceo A site, možda i nije baš tako siguran, gdje se nalaze posljednja dva igrača Exeggutorsa, jedan je u džungli, jedan je u konektoru, kao što mi vidimo. Neno će ovdje da iznenadi Lesija, da li će pokušati nož da izvadi, izgleda da da, oh, ili ne. Denied. Intel ovdje uskraćuje sam sa igrača za koliko, 2400? Da. Ali dobro, čak je pogodio i Nena kroz... Da. Mogu to biti dobar double kill za Neleta ovdje, ipak ništa. I još jedna runda za Ignition, 10-2 je. Exeggutors si uzeli rundu pa izgubili, što znači da imaju jako, jako malo, ali nastavljaju da kupuju 2 UMP-a, 5-7 digla više nema. 250 na životu, to je to. Pokušao je Lesi da pikuje ovdje sa flashom na midu, međutim 4 igrača na midu sa daleko boljim naoružanjem i pao je Lesi, ali ovdje pokušao da bude dobar se u ovom smoku. Možda je Alk čak i čuo Joleta, ipak izgleda da ne. Definitivno čuo, ja mislim da je Alk bio pored smoka kad je Jole skočio u boost i bio je svestan. Evo Chivi Joleta i pada Chivi. Alk je skočio iz boosta i sada ovdje kod konektora krenut će. Htio da krene ka shortu, ali... Pa mislim da zna da je plant na B, s obzirom da je njegov igrač, igrač ispušao ceo A-site, međutim, aj da su dvojica, nema baš puno prostora gdje da ide. Neno nalazi posljednji frag, 11-2 za Ignition. Exeggutors još manje para nego što malo pre imali. Verovatno će to biti opet neki... Force ili ne? Neće ipak odlučiti. Žile kaže ne. I da vidimo, sad imaju dva flasha, 4550C. Lesi ka kući. Neno nalazi već prvi frag. Pada molotov, da Lesi možda li izvuča, ali evo, da mu nalazi frag, nalazi i Hunter. Mislim da je Žile u dobroj poziciji, ima Intela sa leđa, ali Intel izgleda da zna šta se dešava i našao taj frag tamo na B sajtu. DMN je posljednji preživjeli ovdje u ulici, bio dok Hunter nije našao i to. 12-2 za Ignition, šta god, gdje god da pokrenu, šta god da probaju, prolazi, osim ako ne počnu mnogo da se zavitlavaju. Da, vidjeli smo sada i Jole uopće ne kupuje AWP, nego to radi Intel za Ignition. Igrat ću AWP, daj meni, ja ću kupiti AWP. To je prilike to. Da. Padaju smokovi, eto, vidimo da može i Intel. Odličan frag Intela, pada tamo Chivi od crnog Huntera, pada i Alk od Huntera, ostaje samo na 6 HP, da vidimo Lesi da li može da nađe Intela. Da bi će Intel nade, 27 HP za njega i čuće...
definitivno. Domino nalazi frag, ali ubija ga Emica i evo Intela nalazi Lesija i to će biti 13-2 half za Innation. Da. Hunter, moram priznati, kad god sam ga gledao, poprilično poprilično solidan sa aimom i nisam siguran koliko je on duela izgubio. Ne pričam samo ovdje o prvoj srpskoj ligi, nego generalno kad sam gledao Innation, Hunter je definitivno jedan od najboljih, ako ne najbolji aimer u Innationu. Izgleda ima nešto tu u krvi. Kovač. Da. Kovači iz Brčkog. 13-2 je 5 kevlara za Innation, 5 kevlara za Exekutorse i sudarit će se oni ovdje na sajtu koji vidimo. Intel i Emica igraju ovdje neku postavku na ovom sajtu. Emica otkrići se već u prvog igrača, možda je mogu da propusti ovdje žileta, međutim rekao sam da je Intel najbolji pištol igrač za Innation i evo vidimo i zašto, 3 glave za njega, međutim kaznit će ga Chivi. I ostajemo 2-2, Eno i Hunter protiv sada samo Chivija, Alk je pao među vremenu. Da vidimo, Chivi pokupio USP i zna odakle mu obojica dolazi, da li Chivi može to oklačuje. Prvi u rotaciji Neno, odmah iza njega Hunter, sada definitivno zna ako da sad imao neke sumnje da oni dolaze iz konektora. Ipak Neno širi ovdje ka sajtu sam i rešava Chivija. Još jedna pištola runda, još jedan minus 3 za Intela. Da, odlučno, odlučno to odradio Intel. Chivija to nije mogao da klače ovdje za Exekutors. 14. runda. Plantali su bombu igrača Exekutorsa da vidimo da li će kupiti ili će se ipak odlučiti da igraju za 15-15. Odlučit će se da igraju za 15-15. Da vidimo 3-5-250-ice. 250-PD. Da, Đole. Solidan ne dobro, da je malo bio kasnije, bio bi još bolji, bacit će ovdje se i flash, pikovat će, da vidimo da li će nešto nađe, ipak ne, svi su igrači Exekutorsa na midu, Hunter stiže pomoć svom saigraču, pravi jedan kvak, skraćik, još jedan, oljuštio je i Chivija do 15 health-a, stigu i Intel iz konektora, ako se ne varam, upravo tako, Jole je spušten na 12 health-a, pa mislim da neće više neće više tražiti džavolac na midu, ali hoće Hunter koji će napraviti svoj minus 4 i to je već sada opet prebacilo 20 fragova, čini mi se. Da, uveliko ja već kasnim sa ovim brojanjem. 28 za Huntera, 15-2 za Innation. Exekutorsi, full buy, kao što si rekao, oni igraju za 15-15. Nažalost, Leško je omašio sa svojih 16-14, ali ima za overtime. Da. Imaju 5 kalaša, imaju smoke i 2 flasha, kad je Exekutorsi agresivno opet na shortcutu Hunter, agresivno u ulici Emi. Pa da vidimo šta mogu da urade igrači Exekutorsa ovdje. Prvi frag, pada Intel, ali on je to rekao Neno, to je Hunter, Lesi. Naviko da zovem Huntera Neno i onda skapirao sam da imaju već Nena u Neno 1 i Neno 2 u ekipi. Jole UMP, Neno P90, Hunter ima 41 HP, već našao 2 fraga i više nego dovoljno za njega u ovoj rundi. Da vidimo šta mogu Chivi, Alk i DMN. Chivi će biti taj čovjek u kući A za Exekutor sa Alk i DMN će krenuti iz ulice. Međutim, 3 igrača već ka sajtu i 1 na midu. Ovo završiti za Exekutor. Chivi nalazi odličan prvi frag. Da li će očekivati čoveka iz kuće? Da, pada Jole. Hunter nalazi jedan frag. Ali Chivi nalazi 2. I ovaj stack za Innation. Prvi put, ja mislim, i nije ispod toliko dobro. Da. 4-3 i ne baš najbolje, pa nije, više mislim da me Innation koštao ovog jednog boda upravo, jer su imali 4-3 i 4 čovjeka na pravom sajtu. Dobro. Ipak 15-3 za Exekutor se uzeli su treću rundu, Innation, s obzirom da je treću rundu drugog halfa, nemaju mnogo para, pa vidimo da Intel ima samo max 7. Hunter će ovdje ispušćati agresivno ka midu.
odličan flash, možda dobije još jedan od svojih saigrača, ipak Les je taj koji daje flash, flash je dobar za igrača koji na midu, ali ne i za Huntera na kraćem. Zadržava se tu Jole na midu, kao što sam rekao, i pada DMN, dva fraga za njega. I još jednom, solidan početak runde za Executorse. Intel pušuje telefon, sačekat će to Alk. Dva igrača viška sada, ovo bi trebalo da bude još jedna runda za Žileta i ekipu. Emica rotira ka A, agresivan na B, Neno. Mogao bi Neno, ne, spustio ipak u lover i izgleda će to koštati i Nation s obzirom da su oni tek sada na početku B kuće i bukvalno će da mimoiđu ovde ovu odbranu koju je Neno predstavljao na B sajtu. Jedan čovjek će da sušu nje kraće, tako da malte ne svi kreću, da, svi su totalno su mimo išli ovu odbranu Nationa. Neno je sada, ja mislim, sigurno shvatio šta se desilo, ali u poziciji 1 na 4 bez defa, samo sa OMP-om. Nisam siguran da je ovo moguće runda za njega, nego da vidimo. Da mu neće da overi kuću B, ali da, Neno se već predao i bit će to 15-4. Dve vezane runde za Executorse. Da, 15-4. Neno i dalje se zadrža ovde kod stepenica, možda da nađe neki kalaš da čuva i da mu dobro pozicije za Nena. Da, pada Neno, četvrta runda za Executorse. Sada me zanima, Nation nema mnogo para, ja zanima da li će to biti Force ili Echo. Jole već uzove AWP. Deagle. AWP u ruci Joleta je Deagle. Ili obronut. Misliš obronut, da. Da. Ipak će to biti jedan Echo za Nation. Da, da, obrnuto je, verujem, i ne razmišljaš više. Intel ima flash, Hunter ima flash i posljednje dve ili tri runde, Executorse i dve runde su Executorse išli na mid, pa vidimo da su oni to nešto stakovali i probaće nešto da na neki timing flashu i naprave tu nešto na midu. Problem je što Executorse, kao i malo pre, dobro čitaju ovo. Eto, da pohvalimo i Žileta. Dobro čitaju i mimo ići će se sa svih pet igrača Nationa. Ući će u A-side, plantit će bombu, imaju 5 na 4. I deluje da bi to mogla bude još jedna runda za njih. Čivi pravi frag na Nenu. Jole ovde sa svojim Deagle AWP-om pokušava nešto da uradi. Ipak se niko ne pokazuje tu, ne vidio nikoga s kutije. Dva čoveka u konektoru. Sad već ja mislim da jure neke exit fragove ovde. Lesi nalazi Joleta, samo Intel i Hunter. Čivi, izgleda da zna da je Hunter u ovom čošku. To tako, ali Hunter, Hunter dva fraga i sad su pali i AWP i Kalaš, mogli bi to da pokupi igrači Nationa, dosta je to para, jer nisam siguran koliko su pare njihove dobre za sledeću rundu. DMR se ovdje sa leđa, pada AWP, ostaje samo Kalaš u rukama Intela i on će preživi 15-5. I Nation, vidimo sada da li će Executorse krenuti nešto agresivne, koliko vidimo trojica na midu, ali Hunter je dosta agresivan. Da li će iznenaditi igrača Executorse, dobija flash, vidimo jedno igrača, Hunter pravi jedan frag, Hunter pravi i drugi frag. Sada Alk ovde u kući. Samo jedan igrač za iNation ka sajtu, međutim, promašio ovdje smo... Ne znam, uboje ovu rupu, tako da ovo koš, ako mene pitaš. O tablu. Jokić. Jokić, Jokić, Alk. Dobra pozicija ovdje Huntera, ubiće Lesija. Slab Lesi na okidaču, barem ovaj game. 38 za Huntera, inače. 38? Da, zanimljiv ovaj nades. Ostao je sam, Alk, 1 na 4, 50 sekundi, vremena definitivno ima, ali nema bombu. Vidimo da to imaju pod kontrolom igrači i Nationa, preplavili su tamo midi, sad će da nađu Alka da imamo, da li Hunter može da Ace-a, da su u 49. fraga Ace-a, pada Emica. I dalje Hunter može potencijalni Ace-a da napravi, upravo tako, za poslednju rundu u ovom meču i na Miražu, Hunter pravi Ace, stiže do 39. fraga. I bit će to 2-0, 16-0, 16-5 za iNation. Vraćamo se nazad u studio.